Da li treba praviti zalihe namirnice ili hrane ima dovoljno? Da li racionalno kupujemo ili pak trošimo dok god imamo? I hoće li novo vreme doneti značajnije promene kada su naše navike u pitanju? O svemu tome razgovaramo sa Jovankom Nikolić iz Asocijacije potrošača Srbije. Dobar dan i dobro nam došli. Dobro došli. Dobar dan, hvala na poziv. Evo, imali smo u malopređašnjem prilogu priliku da vidimo da su u martu, aprilu, maju, da je tada bila povećena potražnja za tim osnovnim namirnicama, šećerom, brašnom, dosta se govorilo i o kvasu, evo i o toalet papiru. Međutim, evo, kao i što prodavci kažu, situacija je danas ipak nešto drugačija. Zbog čega? Naravno, nema više te tako masovne kupovine, međutim i radnje su u potpunosti opskrbljene. Tako da sada postoji sigurnost među potrošačima da će to sigurno naći, a i ono je verovatno bio jedan probni period kada su shvatili da i te zalihe nisu bile neophodne u takvim količinama. Potrošače je u tom trenutku najviše brinula cena, pa ne samo zbog količine koje im je za koju su mislili da im je potrebna, nego su smatrali da će biti povećana cena i da je zato bolje da se opskrbe. Međutim, mnoge porodice imaju još u zamrzivaču kvasca. Sada smo se uverili da su prodavnice pune, da ima tih osnovnih životnih namirnica, ali da li je ipak došlo do tog povećanja cena zbog čega su se u startu i pravile zalihe? U početku jeste bilo i sećate se da smo govorili enormno visokim cenama, na primjer limuna i još nekih, možda u tom trenutku najbitnijih namirnica, i sada govorimo o limunu i džumbiru koji imaju zaista visoku cenu. Međutim, ostale namirnice nisu poskupljivale. Na primjer, meso ne, junetina je čak pojeftinila. Ono što je zanimljivo jeste i to da nas čeka tek poskupljenje, a to je od 1. septembra poskupljenje struje, koje će u mnogome uticati na poskupljenje i ostalih namirnica. Zbog toga apelujemo da se barem školski pribor i ono sve što je potrebno od 1. septembra za školarce, da to ne poskupljuje, jer kako čujemo i verovatno kako će biti, jeste da će većina sedeti i online od kuće učiti, pa samim tim nije potrebno da ima toliko tih školskih potrepština, a naravno nije potrebno ni da one poskupljuju. Ono što je zanimljivo jeste to da ostale komunalne usluge miruju, ali vidjet ćemo šta će sa njima biti kada se formiraju lokalne vlasti, da li će doći do promjena. Povećan je i procenat onih koji kupuju preko interneta i to se dosta osetilo tokom vanrednog stanja. Mnogi su naručivali čak i hranu preko interneta. Kakav je vaš stav što se tiče online kupovine? Šta biste preporučili da možemo da kupimo, da naručimo preko interneta? Šta je ono što bismo ipak prema vašem mišljenju trebali da odemo u prodavnicu, da pogledamo, da vidimo, da probamo? Iskustvo je pokazalo da je online kupovina porasla u visokom procentu među populacijom širokom, ne samo onom koja ima između 30 i 50 godina. Kupuje se masovno, posebno u periodu vanrednog stanja, poručivalo se možda sve i svašta i od fizičkih lica, i tada se nije znalo da određena potrošačka prava se ne mogu primeniti po zakonu o zaštiti potrošača. Ali sada trend je takav da se kupuje upravo ono što se najviše u radnjama kupovalo, za brendove za koje znaju potrošači tačno koja veličina im je potrebna i kako otprilike izgleda odeća određenog brenda. Veliki su se pokazali veoma odgovorno i poštuju zakon o zaštiti potrošača. Primenjuju sva pravila, čak i izlaze u susret kupcima i ukoliko nije nešto što je vezano za reklamaciju zbog nesaobraznosti, već samo želje kupca da nešto promeni. Online kupovina za hranu, kao što ste naveli, je masovno porasla, posebno za voće i povrće, i onu kupovinu na pragu, na kućnom pragu, dostavljanje masovno, može se reći da većina sad tako i odlučuje, ali u većim gradovima. U manjim gradovima do porasta online kupovine nije došlo. Ono što je značajno istaći jeste da potrošači mogu pronaći možda i kvalitetnije proizvode od malih poljoprivrednih gazdinstava, koji mogu tako da dostavljaju ili online poštom šalju robu, ali to mogu i na pijacama. Cene na pijacama malo jesu rasle, malo ne, malo su stagnirale, ali to je normalna pojava u zavisnosti od nabavke robe i prohodnosti prodaje samih prodavaca, jer bilo je trenutaka kada su svoju robu morali da ostave ili bace. Da, svakako bi to trebalo sprečiti. Ono što treba istaći za online kupovinu jeste to da bilo šta da naručite,
možete da vratite u roku od 14 dana bez obrazloženja da postoji neki problem. Znači, ne mora da postoji problem. Mislite na narudžbine u našoj zemlji ili generalno? Narudžbine u našoj zemlji. Da, da. Znači, striktno. A ukoliko niste dobili obrazac za taj povraćaj robe u roku od 14 dana, vi možete da vratite u roku od godinu dana. Taj rok se retko ističe, ali to je rok od godinu dana za ono što vam ne odgovara, znači bez obrazloženja. Kada je u pitanju roba iz inostranstva, procedura je malo drugačija, potrošače savjetujem da za sve što je vezano za neke okolne zemlje ili možda robu koja je došla preko Hrvatske, slobodno kontaktiraju udruženja potrošača iz Hrvatske koja izuzetno rade i mogu da pomognu. Baš smo hteli sa vama da prokomentarišemo malo i tu situaciju prava potrošača u online kupovini. Dakle, da li su obezbeđena njihova prava, koliko su ugrožena, koliko je lako povratiti novac eventualno ako nisu zadovoljni robom? Kao što rekoh, od velikih trgovaca koji su spremni i primenjuju zakon, da, pravni okvir postoji, međutim od manjih ne. Da. Ovo sve sada traži njihovu malo bolju organizaciju i strogo poštovanje prava. Povraćaj novca, naravno, kada dođe do rešavanja reklamacije u tom smislu, međutim, oni koji krenu proces rešavanja, ti i vrate novac u određenom roku i sve funkcioniše odlično. Ovo traži bolju pripremu manjih trgovaca, bolju organizaciju, razumevanje. Uostalom, bili su obavezni da napišu pravilnik o reklamaciji svi. Prekršajna odgovornost jako visoka, novčana odgovornost od 300.000 do 2 miliona dinara. Tako da takva pravila zakona o zaštiti potrošača i zakona o elektronskoj trgovini moraju da poštuju. U suprotnom, tržišna inspekcija će imati puno posla, ali verovatno se daje i malo prostora za neku malo bolju organizaciju, ako ovo, sve ovo postoji već skoro 10 godina u našoj zemlji. Naravno. Hvala vam najlepše što ste danas izdvojili vreme i bili naš gost u jutarnjem programu i evo razjasnili nam neke nedoumice koje se tiču kako ove tradicionalne kupovine, tako i online kupovine. Da. Hvala, pa se vidimo uskoro. Tako je, hvala vama.